Pozdrav ljudi, ja sam Bet, a danas ćemo zajedno prvi put pogledati Goblin Mini V3. Pa da vidimo. Evo da otkrijemo paket, da vidimo šta je unutra. Ovo nam je ekstenzija za tank kapaciteta 4 ml. A ovo nam je sam Goblin Mini V3. Prvo ćemo pogledati Goblina, dakle lepa kutica, sa ove strane objašnjeno kako se puni, kako se podešava protok vazduha i tako dalje. A u pakovanju Goblin Mini V3 rezervni stakleni tank, imbus ključ, 510 drip tip, dakle nešto slično, to je isto kao na Mesmeru. Mesmer je u stvari Goblin Mini V3 samo clear sa fabričkim grijačima. Single coil baza i rezervni delovi. Na bazi za jedan grijač dimenzije rupe za dotok vazduha, otprilike 5,5 mm puta 2,6 na krajevima i 2,5 u sredini. 2% za postavljanje grijača, s tim da postoje 4 rupe i velike kanali za vatu ili ti dotok tečnosti. Hajmo dalje. Dimenzije 33,5 mm od baze bez konektora do ovog gornjeg, da kažemo, prstena, dakle bez drip tipa. 22 mm prečnik. Drip tip napravljen od stainless steela ili ti prohroma, unutra vidite postoji spirala, obezbeđuje da se para malo vrti, pravi vrtlog i obezbeđuje malo bolju aromu. Drža ga dva o-ringa. Na gornjoj kapi i dole iznad protoka vazduha, dakle donji deo baze, vidimo ove suzice ili kapi, slično nešto kao što je bilo na provariju, ukrasni detalj. Takođe malčice veći prečnik gore top kepa i ovog donjeg prstena u odnosu na tank, nešto malo, otprilike 0,3 mm. Od gravure Goblin Mini V3, dole imamo minimum i maksimum za podešavanje protoka vazduha, imate ovu kvačicu, okrećite levo desno, šta podesite s jedne strane, bit će isto i sa druge. A još od gravura dole imamo Design and Manufactured by UD Tech. I imamo UD, šta je ovo? Original, yes, yes, original. I imamo serijski broj. Navoji na 510 pinu nisu loši, vrlo dobar 4. A 510 pin je pozlaćen i nije podesiv, dakle on drži bazu u mestu. Evo dalje. Stakleni tank kapaciteta 2 ml. Odvrnut ćemo gore top cap i vidimo od čega se sastoji atomizer. Prečnik dimnjaka 5,8-5,9 mm i unutra vidite da postoje navoji. Navoji su tu jer imate speedback protektor, to jest mali metalni deo koji sprečava speedback, mada prilično ubija aromu, a speedback je pljuvanje tečnosti sa grejača nazad u vaša usta. Deo o kome pričam je ovaj, dakle ušetite ga u sam dimnjak, vazduh prolazi kroz ove rupe, tečnost koja prska udara u sredinu i ne ide gore ka vašim ustima, međutim, kažem, ubija aromu onako prilično, tako da ga neću ni koristiti. Rupe za dotok tečnosti su prilično velike i neće biti problema prilikom dosipanja. Još jednom stakleni tank i komora, samo da proverim, na kameri ne vidim, jeste. Postoji konus, lepo je određen veliki konus, poboljšava samu aromu. Ostalo mi je dual coil baza, na njoj su rupe za dotok vazduha malo manje nego što je rupa na single coil bazi. I otprilike 4,2 mm puta 2,1 u sredini i puta 2,2 sa strane. Dakle, 4,2 puta 2,2 svaka rupa za dotok vazduha, 4 kanala naravno za vatu i dotok tečnosti, lepe veličine i imamo 4 rupe za provlačenje grejača i rupe su velike, primit će apsolutno svaki grejač, svaku debljinu žice. I da vidimo još adapter za veći tank, kako izgleda, kako funkcioniše. Na ovoj su ok. Ajmo da sklopimo. Ubacit ćemo, samo da vidimo kako. Ovako vjerojatno, nije, pojma nemam. Ovo ćemo zavrnuti, nećemo tu. Ovo ćemo staviti ovde, tako je. Zavrnut ćemo tank, skinut ćemo ovaj gornji deo sa tanka. Jednog dana. A možda nećemo ni jednog dana, već ćemo ovo ostaviti kako jeste, a adapter ćemo zavrnuti gore,
Dobijemo dakle veći dimnjak, komora nam ostaje ista, a gore ćemo staviti top cap. Top cap, bazu i drip tip. Naravno, pre toga ću staviti neke grijače, pa ćemo provati kako atomizer radi, ali u mali varijanti. Dodat ću samo da je rupa na bazi za jedan grijač prilično daleko od postova, tako da postojeće jedan veliki razmak, nogice će biti velike. Neće mnogo uticati na sam rad, ali će povećati otpor više nego što bi trebalo da bude. Ali eto to da se napomene. Ali vidimo kako radi. Otpor izašao na 0,86 ohma, 27,5 W, 4060 u korist VGA, 3 mg nikotina i vazduh otvoren do kraja. Za malo. Količinu para vidite i više nego dobra. U stvari, i više nego dobra. Dobra je, nema mnogo vazduha, tako da količina para nije nešto bog zna koliko velika, koliko ume da bude kolika recimo na Serpent Mini 25 mm, ali i više nego pristojna, više nego dovoljna, osim ako baš ne znam ja šta zahtevate. Throat hit je jako dobar, iz dva razloga. Prvo, koristim klepto coil, a ne koristim ga često, a drugo, atomizer je nizak, samim tim imaće dobar throat hit. Takođe, komora je mala, sam atomizer prečan na 22 mm, sve o svemu atomizer je mali, nizak i obezbeđuje dobar throat hit, samim tim i dobro rovu. Međutim, iako nisam oprao atomizer, ne osjećam mašinsko ulje, niti bilo šta, dakle atomizer je stigao čist, ali očekivao sam bolje rovu. Očekivao sam bolju romu, baš zato što je atomizer mali. Šta se dešava, barem moje mišljenje, trenutno ako na prvu, pošto parim koliko minuta, ako i toliko, vidjeli ste da baza za jedan grejač nije, da kažemo, standardna, nema rupu u sredini. Sama rupa je pomerena malo u stranu, postovi su takođe malo pomereni u stranu, nisu na centru, iza njih postoji još mesta i para tu kruži na sve strane, nije dobro rešenje. Takođe, rupa za vazduh je dosta pomerena od samih postova, tako da dobijemo one nogice. Rekao sam, ako se ne varam, da neće puno uticati na ukus, međutim, mislim da to dodatno utiče. Dakle, baza za jedan grejač nije baš najsrećnije rešena. Definitivno ne. Kada je stigao Serpent Mini 25, očekivao sam manje nego što je zapravo bilo. Dakle, dobio sam jako lepo romu sa istim ovim grejačem, iako ima mnogo više vazduha, ali jednostavno rupa je dole u sredini. Ovdje je rupa sa strane, ima mesta iza postova, ne bi trebalo da bude mesta. Na Goblinu ima dosta manje vazduha, tako da ne bih preporučio čak ovaj Clapton Coil na njemu, preporučio bih neki normalni igrač. Para je topla kao što sam očekivao, ali definitivno ću probati da ubacim neki drugi igrač, probat ću sa dva igrača, pa ću napraviti neku novu recenziju. Za sad, što se tiče kvaliteta izrade, kvalitet izrade je prilično dobar, vrlo dobar 4, rezani dijelovi i ostalo sve što dobijete uz atomizer svakog je jedan veliki plus. Vazduha bi moglo da imam malo više na bazi za jedan igrač, ali šta je tu je. A ono što primećujem da se dešava, atomizer se prilično zagreo, posle nekih 10-15 povlačenja koliko sam već napravio. Definitivno se greje malo više nego što bi trebalo, ali ajde, to mogu da razumem pošto je 22 mm prečnik, nizak tank, veliki grejač, mogu da razumem, mada, opet ponavljam, malo se više zagrelo. Za nekoliko dana ću izbaciti novu recenziju, među vremenu ću probati druge neke grejače, probat ću bazu sa dva grejača, ispitat ću malo više atomizer, povećavat ću i manjenit ću snagu, igrat ću se malo da vidim da li može nešto bolje se dobije, pogotovo sa bazom za jedan grejač, od baze za dva grejača očekujem mnogo više. A do tad, hvala vam što ste gledali, to je to.